Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas Momčilo Antonijević, novinar i narodni travar. U podcastu koji sledi pričali smo o biljkama, na koji način nas izolovanost od sveta biljaka i prirode zapravo čini nezdravim i bolesnim, a zatim i na koji način možemo da se vratimo u balans. Telo je zaista jedan fantastičan instrument, a uz pomoć određenih biljaka koje možemo koristiti na pravilan način, o čemu smo sve pričali, možemo i da održavamo naše zdravlje. Također smo spomenuli to šta znači zdrava voda i koliko je važna, kao i da li postoji komunikacija između biljaka i koja je razlika kada mi zaista zasadimo neku biljku, odgajimo, a zatim i konzumiramo. Pričali smo i o začinima, pričali smo i o nekim biljkama koje Momčilo koristi u svakodnevnom životu i zbog čega. Također na samom kraju spomenuli smo i Divlji kuvar, odnosno knjigu koju je Momčilo napisao sa namerom da vas upozna sa jednim, nažalost, zapostavljenim i zanemarenim, ali veoma, veoma važnim svetom biljaka. Pre nego što krenemo, također želim da se zahvalim i našim sponzorima u pitanju i Kregatinu. Ukoliko želite da imate više snage, brži oporavak nakon treninga i bolji i jači trening, onda želite saznati više o Kregatinu. Uz kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. Ovaj link možete koristiti neograničeni broj puta. Također želim da se zahvalim pasti Marco Polo, moje lično omiljeno ručno pranjeno testenini bez veštačkih dodataka i aditiva. Svaki nedelje neki novi ukusi i neki novi oblici. Uz kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. Hvala i nama što je Interieres koji je opremio ceo naš studio. Zaista uživamo svaki put kada snimamo. Također proverite i naše ostale sponzore koji se nalaze u opisu. I naravno hvala svima vama koji nas redovno podržavate putem PayPal, jednokratnih donacija i Patreona i činite da vizija ovog podcasta i dalje živi. Uživajte u podcastu koji sledi, pripremite papir i olovku jer ćete čuti neverovatne i zanimljive informacije. Pravi zemlje tres. Pravi zemlje tres. I to kreće da zvoni, tako i sve se trese. A još je zgrada, ima na šipovima i ima mogućnost da se 7% pomera levo-desno, da se ne bi, što je idealno za zgradu, ali se zemlje tres još jače osjeća nego tako. Ona je mobilna. I sad, snimatelj koji me prestravljeno gleda, a to je njegov sin od 8 godina, koji je doveo ga da vidi kako to izgleda. I sad meni, znaš, kao i dete, pa mi, ja kažem, dragi gledaoci, evo ga zemljotres, da šta sada radimo? I to se tako treslo, nismo prekinuli ni kad je bio zemljotres, jer sad je gotovo, nećemo sići sa 18. sprata nigde, tako da bolje da ostane zabeležen. Je li imaš to na snimku? Ima se. Da, to ćeš da mi pokažeš, da vidimo obavezno. Sad smo pričali o krađi identiteta i to nisi prvi gost koji mi to kaže. I to se baš desilo prošle nedelje. Mm-hmm. Profesor doktor Momčilo Matić me zvao. Jeste. E pa isto Momčilo, možda kradu, možda ti do imena. Ne, kradu profesoru Branimiru Nestoroviću, profesoru Miljku Ristiću. Nekako ako ima nešto dobro u tome, onda mi je drago što sam u dobrom društvu, pravo da. Da ti kažem, ali zaista je to strašna stvar. Mislim strašna, ja sam navikao na razne, kako da kažem, da me ljudi stavljaju različite koncepte koji su bez veze i nisu meni okej, ali ovo mi je baš zasmetalo zato što preporučujem nešto što je enormno skupo i to ga preporučujem populaciji starijoj koja zarađuje, ono ima penziju 40.000 dinara i onda se stvarno osjećam besno zbog toga. Jer neko meni veruje, a onda zbog toga kao da četvrtinu svoje penzije za neku budalaštinu koja ne pomaže, onda mi to baš nije u redu i to da je samo neko izmislio intervju sa mnom, to bi pustio. Jer mnogo više ja izgubim energiju nego što, to su ljudi profesionalno, njihov biznis model je to i ti s njima ne možeš izađeš na kraj. Ali ovo ovako neću da pustim, to ćemo da rešim. A čekaj, šta se, kad kažeš te preporučuješ, su te nešto montirali ili šta? Napravi se lažna stranica na internetu koja izgleda kao neki portal. A zapravo nije portal, nego je izmišljena neka, zove se Medicinska gazeta i smisle neko pompezno ime. I onda je tu objavljen intervju sa mnom. Nekad sam ja, travar novinar, nekad sam renomirani parazitolog. Ne znam šta to znači, to je čista budalaština. Nekad sam urolog, nekad sam lekar, tako vrlo različito. Ali i onda ja tu sad nešto pričam, jako glupo i nepismeno, pravopisno nepismeno, što mi posebno pogađa. Ali onda na kraju kažem, ali eto,
ako imate rak, to ćemo da rešimo, za dve nedelje vi popijete ovaj čaj od 10.000 dinara i onda vam bude, mislim, tako ta vrsta strašnih stvari. U pisanoj formi, pokušavam samo... U pisanoj formi, to je, ovaj, da, to je, izgleda kao članak koji kucate na netu. E sad oni to rade sve preko jedne platforme za razmenu sadržaja i vi to možete da vidite, niko neće to da kuca u pretraživač, nego vi to odete na, recimo, sajt Blitz, Telegraf, Kurir, svi, sve velike medijske kuće pripadaju tom sistemu međusobne razmene sadržaja i onda vi kada čitate neki članak piše vam možda će vas zanimati i ovo i onda vi kliknete na to što izgleda kao tekst, a zapravo je oglas preko te platforme, dakle nemaju ni ovi veliki portali veze sa tim, to ne uklapa se ni u njihovu uređivačku politiku, ne možete njih da zovete da oni to skinu. Tako jedan je ovaj kompleksan sistem, ali ja se uzdam u policiju i odeljenje za visokotehnološki kriminal s kojim se dopisujem, koji su ovaj, shvatili o čemu se radi i dalje to istražuju. Ja se nadam da ćemo stati tim na put. A najstrašnije, pošto ja znam i ko to radi, da ti ljudi gostuju u podcastima u Srbiji i objašnjavaju nam kako se zarađuju pare, tako da oni su mnogo pametniji, ovaj, obrazovaniji i sposobniji od nas. I ovaj, tako se predstavljaju, ali dobro, ne treba, ovaj, treba da se bavimo lepim stvarima i da svoju energiju fokusiramo ka tome da pomažemo drugim ljudima, ne da od njih zarađujemo na te mračne načine, pošto stvarno mislim da su to mračne načine, ali svako bira kako hoće, nego samo zato što mislim da su ovde žrtve, će krajnje žrtve biti neki ljudi što ne bih volao da budu baš te naj ono, ranjivije grupe i financijski i digitalno i tako dalje. To su ljudi koji ne znaju da to zapravo nije pravi novinski članak i tako dalje. A mnogi ljudi ne znaju. E onda ćemo to da ovaj, nećemo pustiti. Da, da, to je ozbiljan kriminal. Prvo ti je neprijatno da ti neko uzime pa bilo šta da kažeš. Da, pa kako ja mojoj baba Ujni Milijani da objasnim da ja to nisam rekao? Da. Vidiš tvoja slika, vidiš što je, mislim, jako teško ide, sad ja to nju navodim kao primjer, jer je ona jedna fantastična žena koju mnogo volimo, žena koja ima 80 godina i koja koristi sad, recimo, telefon, koristi kompjuter, njoj to teško bi mi, mora neko svakome pojedinačno da objasni da to zapravo nije i onda ta sadržaj je napravljen vešto, ovaj, tako da liči na nešto što zapravo jeste, jer posebno meni koji sarađujem, ne znam, i sa pisanim medijima i sa Blicom, onda to ovaj, izgleda neverovatno, ali vidjet ćete kad je ovaj nepismen tekst, znajte da nisam. Da. Ne, teo sam baš da krenemo zapravo na ovaj način, zato što je bitno da ljudima se skrene pažnja, pogotovo da. 100% siguran da ljudi koji slušaju naš podcast znaju već za tebe, jer smo nekako iz tih nekih istih sfera. Ovaj, ti si travar, koliko dugo se baviš ošte travama? Ove godine u julu će biti 30 godina. 30 godina? Jeste, još malo invalidsku penziju. Imaš uslove. Stičem uslove, da. Odlično je da krenemo od ovoga, jer moj jedan od najvažnijih savjeta, specijalno kada kupujete te preparate različite, čudotvorne, fantastične, koji leče za dva dana dijabetes i visokrvni pritisak, da znate da oni ne valjaju, oni ne deluju. Nema čudotvornog leka, to je prva stvar. Druga stvar, kad nešto košta enormno mnogo, odmah ga nemojte kupovati, jer je u pitanju najčešće prevara. Dakle, čaj koji košta 10.000 dinara i u kome vi možete da imate količinu čaja da ga pijete 7 ili 8 ili 10 dana, to ne može da vam pomogne i iza toga stoji neko ko je odlučio da, da zarađuje na tuđoj bolesti i da zarađuje na tuđoj muci, i koji zna da će bolestan čovjek dati sve što ima da bi ovaj, se možda izlečio, ti ljudi ovaj, zarađuju na tome, tako da nemojte ovaj, to da radite, nego bolje uvijek da se obratite nekoj instituciji od poverenja, kao što je naš državni institut za proučavanje lekovitih biljaka Josif Pančić, pa odete tamo, kupite čaj za 300 dinara ili za 500, nije ni važno, u zavisnosti od toga koja je biljka, ali ovaj, bolje uvijek to da radite, nego da potežete za nekim čudotvornim rešenjima, jer ovaj, biljke zaista mogu i umeju da budu čudotvorne, ali moramo da se ponašamo po određenim pravilima da bi one nam samo pomogla, da nam ne bi odmogla. Jer recimo, velika većina lekova koji se danas proizvodi farmaceutska industrija su biljnog porekla. Ukoliko recimo pričamo o citostaticima, ogroman broj njih se pravi baš iz biljaka. Ali šta je začkoljica? Uglavnom iz otrovnih biljaka
I uglavnom mora precizno da se odredi koncentracija tog sastojka koje koriste da bi on bio lekovit, a da ne bi bio štetan, odnosno da nas ne bi ubio u najgorem slučaju, što nije neizvodljivo. Ali ove biljke o kojima mi pričamo danas, one bi trebalo da budu biljke koje nam pomažu da ostanemo zdravi. Ja volim da kažem i da postanemo zdravi, ali prvenstveno da ostanemo zdravi. Mislim da je tu ključ da biljke treba koristiti preventivno i koristiti na pravi način i u pravom vremenskom periodu da bi nam one pomogle da postanemo i ostanemo zdravi. Kad kažeš da preventivno koristimo biljke, koliko Srbi i uopšte ljudi na Balkanu veruju biljkama? Paradoksalno verujemo mnogo biljkama, ali ne pijemo ih, ne koristimo ih. Mi imamo veliko poverenje i znamo da se, meni neprestano pišu i pričaju ljudi koji kažu mi znamo, u prirodi postoji lek za sve bolesti i tako dalje, što je tačno, ali ne koriste te biljke. Ili popiju jednu šolju čaja i misle da će nešto čudotvorno da se desi, čudovišno ili kako već da se izrazim, ali zapravo u kontinuitetu je prava stvar. Vi treba da budete uporni i da recimo odlučite da svaki dan počnete nekim dobrim čajem. A kako ćete da znate, ima nekoliko načina da znate da je neki čaj dobar. Prvo razmislite o imenu biljke. Jer nešto što se zove majčina dušica ili dobričica ili nana, znači odmah vas asocira na vašu neku nanu, na baku, na majku, na čim je u deminutivu kao kamilica, ne može da bude loša. Odnosno, jako retko, gotovo nikad. Kad se nešto zove miloduh ili milogled, onda nekako vam prosto mudri čovek iz naroda, naši preci vam govore da neće ništa loše da se desi, nego da su to blagotvorne biljke koje mogu da pomognu. A ako se nešto zove kukurek ili kukuta, od tog kuku meni kukulele, onda znate da pažljivo da ne bi bilo kuku. Dakle, možete da razmislite prvo o imenu. Onda bilo bi dobro da probate biljke pravog kvaliteta. Šta to znači? To znači da nikad više ne pijete čajeve iz filter kesica, ako mene pitate. Zato što su to biljke koje su usitnjene do te mere da ja mnogo brže gube svoje lekovite svojstva nego kada ih koristite, kada ih čuvate na drugi način. Ja čak mislim, to je velika tema koju ću posebno da se posvetim, čak mislim da tu nisu samo čiste biljke, već da se tu dodaju i tečni ekstrakti tih biljaka, pošto kad stavite tu kesicu u vruću vodu, vi momentalno vidite da se ta voda boji, a kad ubacite dve grančice nane u vodu, to se ne desi, ali nekako te dve grančice nane imaju jači miris od ove kesice, pa nekako ima tu neka disproporcija, ali generalno trebalo bi da koristite biljke koje su lepo i pravilno osušene, koje su zadržale svoju prirodnu boju, koje su zadržale svoj miris ukoliko mirišu, koje su čuvane u dobrim uslovima određeni vremenski period, jer svoju biljnu apoteku treba stalno obnavljati. Ne možete koristiti biljke koje su stare 15 godina. Sem ako ne koristite koren perunike, njega možete da koristite i posle 15 godina, čak on svoje lekovita svojstva razvija tek posle druge godine. I te iridoide i miris na ulje, inače to je vrlo zanimljivo. Koren perunike kad se izvadi iz zemlje nema nikakav miris, a posle godinu do dve godine dobija taj pudrasti miris na ljubičicu, iz njega se destiluje eterično ulje koje se zove oris, dakle iz irisa oris, i ono košta 40.000 evra po litru. To je 40.000 evra. To je ono je razlog zašto je kompanija Dior, jedna od najbogatijih na svetu, odlučila da reformuliše svoj parfem Dior Purom, jer im je bilo preskupo da stavljaju tu taj parfemski sastojak u svoj parfem, pa su onda smislili sintetičku verziju Ambroxan i onda svi mirišu danas isto. A kad koristite parfem koji sadrži oris, on se na svačijoj koži razvija drugačije. Taj deo između mirisa i lekovitosti je vrlo interesantan i mnoge biljke su se koristile, nekada nije bilo tolike razlike između parfema i između leka. I faraonka Hatshepsut, koja je bila jedna prva celebrity u istoriji,
tadašnja Madonna, što bi se reklo. Ovo je bila vrlo zanimljiva, bila je nešto što se zove trans, ono, gender fluid, jer je nosila ovaj faraonsku bradu i tako predstavljala se kao muškarac, jer nije lako biti žena faraon, ni dan danas, a kamoli u starom Egiptu. Ona je poslala ekspediciju u jednu zemlju, misterioznu zemlju Punt, kako kažu istoričari tog vremena, to je današnja Somalija, i oni su odatle doneli majmune, žirafe, ali i drvo tamjana, bosfelije. I tamjan je zapravo korišćen obilato i u religioznim ritualima, i dan danas se koristi u svim religijama, ali se koristio i kao parfem. Ali nije ni čudo što se koristi u tu svrhu, jer on zapravo deluje kao lek, on produbljuje naše disanje, dišemo ređe i dublje. I samim tim se osjećate čim uđete u crkvu, znači to nije samo hrišćanska stvar, muslimani čak mnogo više koriste tamjan nego hrišćani, prosto sve religije su shvatile da udisanjem tih mirisnih smola vi dišete dublje, osjećate se relaksiranije, osjećate se opuštenije, i ti parfemi od tamjana su posebno popularni na Bliskom istoku. Tamjan se zapravo najkvalitetniji dobija u Omanu, u Jemenu, i onda ti, ja to zovem Dubai parfemi, ali to su oni niš parfemi koji su baš onako duboko duboki, oni sadrže uglavnom tamjan, uglavnom smirnu, i sadrže oud. To je isto jedna smola koja se dobija iz jednog specijalnog drveta. Ovde se govori ud. Ja mislim da je pravilnije mnogo oud, zato što po srpskom pravopisu se vratimo na pravopis. Po srpskom pravopisu mi fonetski izgovaramo reči koje su došle iz stranog jezika. Oud je arapska reč. Francuzi, pošto su drugačije gledaju na pravopis, oni ou čitaju kao u, i onda oni na svom francuskom to pročitaju ud, a mi pošto se držimo Vuka Karadžića, to izgovarali kao oud. Da, je, to je sad jedna mala sitnica. Ali generalno, treba biljke, kad smo već došli do mirisa, treba obratiti pažnju na miris. Jer recimo, ako vam se ne dopada intenzivno, vam se ne sviđa miris neke biljke, ta biljka nije za vas. Treba da slušate svoj organizam. E sad, niko baš nije oduševljen ukusom lincure ili mirisom rusomače koja zbog tih svojih sumpornih heterozida ima malo šmek na kiseli kupus u maju. Ali hoću da kažem da recimo ima ljudi koji intenzivno ne vole miris lipe ili ne vole miris lavande. Zaista im ne prija. Onda zapravo treba da slušate svoj organizam. Nemojte to da koristite. Možete da nađete neku drugu alternativu. Treba nekako osluškujete i nemojte ništa da silite. Prosto imaju biljke, recimo, koje vam se odmah prime. Ja sam jednom došao sa svadbe jedne i skinuo ruzmarin iz svog revera kojim sam bio zakićen na svadbi u Bogozemlju, i on je biljka koja je živjela 10 godina, to je bilo davno. I dan danas svaki ruzmarin koji otkinem se primi. A imaju biljke koje nekako neće baš da ti se prime, i to je sad već posebna stvar i treba to da se pazi. I ja uvek ljude podstičem kada pričam o pravilnoj upotrebi biljaka da sami beru biljke koje koriste, zato što sam ubeđen da te biljke, ne bih hteo ništa da mistifikujem, ali ubeđen sam da te biljke imaju jače dejstvo na te ljude, posebno ukoliko ih berete tako svesno, tako kažem, pošto je to najbolja, najpribližniji izraz, ako se vi toj biljci izvinite i objasnite da je berete za zdravlje i da je uzimate samo liko koliko vam treba, vi ste već samog sebe doveli u stanje da se osjećate bolje, imate mnogo veće poštovanje prema tom čaju koji ste sakupili, pa osušili, pa spakovali u neku teglu, pa kasnije skuvali. Onda već vi samim tim kada ga pijete ćete se osjećati drugačije nego kada ste ga kupili u nekom hipermarketu. Danas je, mnogi ljudi se plaše da pogreše, pa danas je to, zahvaljujući tehnološkom napretku, manja je šansa. S jedne strane, ima jedna super aplikacija, besplatna, koju smisli Nemački institut Max Planck, koja se zove Flora Incognita, i koja vam, vi fotkate biljku i on vidi delokadu i on kaže koja je biljka u pitanju. Dakle, mnogo je manja mogućnost da pogrešite, ali s druge strane, to mi je bilo jako strašno, jer sam radio jednu radionicu poznavanja lekovitog bilja sa srednjoškolcima na Tari. I oni su tu bili, organizovali, nije bio neki dramska
radionice, ali su to bili dve nedelje spremili neku predstavu i onda pošto se nalaze u Mokroj Gori, zvanično najlepšem selu na svetu 2016. Onda su kao htjeli, aj malo da vidimo, da malo vide gde su. I krećemo sad, ja da im pokažem malo koje biljke tu rastu, kako to izgleda. Stvarno to selo je, Tara je generalno magična, Mokra Gora posebno. I ja shvatim da su deca prestravljena od prirode. Pa kao, kuda ćemo da idemo? Pa kažemo, hoćemo putem, pa kažemo, možda malo i nećemo. Pa, ali ja imam bele patike. Pa je kao, pa ništa, ali dobuješ crne, ili da ne ideš, ne znam što. Pa, ali ja sam alergična, ali sam da idem. Pa kažem, jel se desilo, jel si imala napad, ali... Pa ne, pa kažem, idemo 400 metara odavde, ne vjerujem da će se tamo desiti nešto. I tako, ali zapravo ja sam shvatio, zašto sad sve ovo pričam, shvatio sam da su deca prestravljena, da će se tamo, to je neko opasno mesto na kome vrebaju neke biljke i životinje koje samo što nas nisu zgrabile, u kojima smo mi izloženi nekoj enormnoj opasnosti. Što je diametralno suprotno od moje, sad pričam kao na starac Foča od 100 ljeta, ali mi smo volili idemo da se igramo baš u šumi, u prirodi, na drvetu. To je danas se gubi i nekako mislim da je potrebno da ljudi provode što više vremena u prirodi da bi se sa njom povezali, da bi videli koliko je to fantastično i divno. Ali ima i svoje naučno objašnjenje boravak u šumi. Direktno utiče, fiziološko da budem precizan, direktno utiče na poboljšanje našeg raspoloženja, jer jedna ektomiceta, to je prelazni oblik između gljive i bakterije, mikobakterijum bake, živi u humusnoj zemlji. I ona deluje kao probiotik koji direktno utiče na naše raspoloženje i na naš imunni sistem. I generalno izgleda da ima neka veza između imunog sistema, između raspoloženja i creva, i na neki čudan način mora sve da funkcioniše dobro da bismo mi bili zdravi. E kad provedete više od sat vremena u šumi ili radite nešto sa humusnom zemljom, vi se izlažete toj divnoj ektomiceti koja pripada jednoj groznoj porodici. Njene rođene sestre su izazivači tuberkuloze i lepre. Ali ona je dobra sestra. Tako da vi se odmah osjećate bolje i osjećate se zdravije. Tako da sam boravak u prirodi ili sam recimo šetnja borovom šumom gde vi udišete eterično ulje bora, će da pomogne vašim plućima. Nije slučajno što su se nekad sanatorijumi za plućne bolesnike pravili na planinama. Dakle, sve to ima, ima veze i posebno na našim planinama gde raste enormno veliki broj biljaka, treba provoditi vreme i paradoksalno, ali to pomogne ljudima koji su alergični na polene. Baš ta izloženost velikom broju biljaka vrati naš imunni sistem na prava podešavanja i zapravo alergije jesu prejako reagovanje na stvari na koje naš organizam ne bi trebao da reaguje i tu se negde vraćamo na onaj strah od prirode. To je otprilike to da vi stalno se branite, stalno ste u nekom sistemu odbrane i oko vas niko ne napada. Tako da je to nešto što je prosto karakteristika našeg vremena, ali mislim da to može da se i da se to menja. Ja mislim da se to dosta menja. Znaš, pogotovo sa, znaš, posle COVID-a su jedno svi počeli da pričamo, moramo da idemo na te šetnje planinama, više se odvajalo pažnja sa, ne znam, te neke, ima jedna fantastična rečenica koja kaže da li nam je finansijska nezavisnost postala najveća zavisnost, jer ti konstantno sve kalkulišeš kroz moramo ovo završiti, moramo ovo da uradim. Ti dođeš s posla, pričali smo o tome, do 10 sati ti možeš odgovoriti na mail. Ranije imao si sekretaricu koja radi do 3 i to ne može niko te kontaktira više. Mislim da se to, nadam se da se to polako menja, ali hoću da te vratim na tamjan. Ne znam da li znaš strukturu tamjana, da je vrlo sličan marihuani, u smislu da je opijat, da li je to mak ili tamjan? Da. Mislim da je i tamjan, zato što se u crkvi koristi baš... ono što si rekao, da umiruje i sa kombinacijom prozora koji su u crkvi uvek provlače kroz one različite svetlosti, plava, zelena, crvena i tako dalje. Zato je molitva u crkvi i molitva negde drugde drugačija upravo zbog tih mirisa i zbog svetlosti. Pazi ti kad su oni to znali pre. Još ima tu posebna stvar koju bih dodao o molitvi crkve, to je to što se u hrišćanstvu zove eklezija, to osjećanje zajednice sa drugim ljudima. Da. Gde vi zapravo svi su došli tu iz istog razloga i svi zajednički se molite. To je drugačije nego kad se vi molite sami.
prosto ima, ovaj, sve je napravljeno i sve je konstituisano tako da, ovaj, da čovek lakše stupi u kontakt sa samim sobom prvenstveno, a onda i sa Bogom ili silom koja, ovaj, koordinira sve nas. To je, ovaj, vrlo, vrlo interesantno i vrlo zanimljivo. Kada si pomenuo konoplju, zapravo ti kanabinoidi koje konoplja sadrži, nama je najpoznatiji taj THC, ali ima mnogo kanabinoida, ogromna, to je ogromna porodica. I sam, mi imamo kanabinoide u svom telu. I imamo receptore za njih, što znači da je to neka veza između nas i između te biljke. I to je jedna zaista neverovatna biljka. Prvenstveno, ne pričamo sad o indijskoj konoplji, o marihuani, sad pričamo i o konoplji koja se gajila ovde i ona ima druge vrste kanabinoida koji su izuzetno važni, izuzetno lekoviti i posebno se preporučuju nekim grupama ljudi, recimo ljudima koji pate od multipla skleroze ili ljudima koji pate od glaukoma, ljudima koji imaju poremećaje sna. Ona zapravo anksiozni poremećaj, ona može da, ovaj, da pomogne. Ali opet ima ljudi kojima to ne, ta biljka ne prija. I ona spada u grupu tih, kako da kažem, ja ih zovem granične. Ali ovaj, imaju te koje mogu da budu i, ovaj, i opasne i malo ponekad problematične. Ja stalno citiram Paracelsusa, mog omiljenog alhemičara, sve je otrov, ništa nije otrov. Tu grupu ubrajam žalfi, ubrajam pelin. Oni zapravo i sadrže te ketone kao što je tujon, on je vrlo blizak tetrahidroksikanabinoidu. Tako da treba znati pravu dozu i treba biljke upotrebljavati na pravi način. Tu se vraćamo na početak naše priče. Dakle, ne valja ni da upotrebljavate premalo. I ako stavite pola kafene kaščice nečega, to ništa ne znači, to kao da je voda. Ili još onda ako biljke sa eteričnim uljima kao što je majčina dušica ili kao što je matičnjak kuvate i onda izvetri sve to što je lekovito, bolje popijte čašu vode. Znači, dakle, morate da stavite pravu količinu, da znate koja je to količina, da koristite ispravan način pripreme, da ta biljka dovoljno dugo stoji u vodi, da je vi pijete dovoljno dugo, obično je potrebno 2 do 3 nedelje, i da je pijete u određenoj količini, 2 do 3 šolje, recimo, u toku dana. E sad, za neke biljke koje su vrlo moćne, kao što je kantarion, on se vrlo često sad moderno naziva biljni prozak, jer on sadrži inhibitore monoaminske oksidaze, dakle deluje kao klasičan antidepresiv, ali njemu je potrebno 2 nedelje da ga pijete u kontinuitetu da bi količina tih malo inhibitora dostigla kritični nivo koji pokazuje antidepresivno delovanje. I on pojačava senzitivnost naše kože na sunce, zato je posebno dobar za te, to se zovu sezonske depresije, dakle depresije koje su uslovljene manjkom svetlosti. To je na Islandu, ne znam, polovina stanovništva pati od toga, ili to polarni krug i tako dalje, gde ono, kad je ta polarna noć, to zaista bude problem. Island je jedna nevjerovatna zemlja, svakome preporučujem toplo da ode tamo i da to za života vidi. U kom periodu misliš da najbolje? Sasvim je sve jedno, u kom periodu idete. Najbolje bi bilo da odete i kad je dan i kad je noć. Da. Ja sam bio u maju, tad je do već do 11:15 uveče dan, kompletno dan. I to je fascinantno, ali ta zemlja po mom mišljenju nije uopšte predviđena da ljudi žive na njoj. Sve se kosi sa... I onda kad dođete u Srbiju, mi zapravo imamo 4-godišnja doba. Imamo, ne znam, ono, dan i noć. Pa sad, znaš, možeš da računaš da sad ako sad sedimo u maju, da mogu da obučem majicu s kratkim rukavima i duksi, onda skinem duksi. Tamo to nema, tamo moraš da nosiš i jaknu i kabanicu i dugačke gaće, sve moraš stalno da nosiš, jer se za 4 minuta zamene 4-godišnja doba. Tako potpuno neverovatna zemlja, ali, kažem, veliki broj stanovnika pati od tih sezonskih depresija. Kantarion bi bio idealna biljka za njih, ali mora da se pije minimum 10 dana u kontinuitetu da bi se osetio njegov blagotvorni efekt. Inače, kad smo kod Islanda, to je vrlo zanimljivo, oni imaju vrlo mali broj biljnih kultura koje tamo rastu, mali u odnosu na nas, ali imaju vrlo snažnu tradiciju fitoterapije, odnosno travarstva, i njihove biljke su izuzetno lekovite. Sa to mi je bilo uvijek fascinantno, kako, što? Što je sad, ne znam, arktička
Angelika ili arktička majčina dušica, bolje od ove naše, ali obrazloženje je vrlo jednostavno, tamo su mi objasnili, zato što oni imaju dve nedelje da završe ceo svoj vegetativni proces ili mesec dana. I onda one sve rade intenzivno, onako vremenski zgusnuto, sve je izuzetno bogato različitim jedinjenjima, dok su ove naše opuštenije, one imaju vremena, mogu one polako, komfornije, da. I onda kažu da je u tome razlika, ali generalno to je još jedno pravilo kada pričamo o lekovitim biljkama, za koje ja zaista mislim da kad se treba pridržavati, ne treba nam sad nama neka egzotika, ne znam, zlatna maka, pa koja sanda, moramo da idemo. Ima uglavnom sve što nam treba raste i ovde. Ne treba biti ni puritanac, nisam ni ta grupa koja je šta će nam džumbir, mi imamo naš ren. Mislim, ne znam zašto se to poredi, sem zato što je ljuto, ali prosto što džumbir može da raste kod nas, ja imam na terasi. A to je jako zanimljivo. Čitao sam jednu fantastičnu knjigu koju je napisala žena koja se zove Olga Zirojević. Ona je lingvista i stručnjak za turski jezik na Filološkom fakultetu. I onda je ona objavila knjigu o hrani i biljkama i na našem području i veze sa Turskom. Zove se Istočno-zapadna trpeza. I onda ona kaže da recimo džumbir je jako koristio u srednjem veku kod nas. Mi imamo ime za džumbir koje se zove džanđefil, pominje se u lirskoj narodnoj poeziji. I ono je turskog porekla, ali hoću kažem poznat nam je. Nije to nešto, ja sam lično mislio koji se bavim biljkama da je to došlo pre 20 godina ili pre 15 kad je nama to postalo dostupno. Ali zapravo koristilo se i nekada, nije uopšte samo tako. Još je jako zanimljivo recimo da smo mi, to je posebna tema, kako nikad ne prestajemo da učimo onome čime se bavimo. Ja sam bio ubeđen da je paprika stigla iz Amerike i da je to doneo Kolumbo i tako dalje, ali ne samo ja, već boga mi i ceo zapadni svet. Međutim, u manastiru Poganovo kod Pirota ima fresko slikana papričica, a fora je što je ta freska potiče 60 godina pre Kolumbovog puta. A u Bugarskoj ima jedan manastir iz 1254. u kome takođe ima ljuta papričica naslikana 200 godina pre. Dakle, izgleda bila je neka vrsta ljutih paprika koja je rasla i ovde. Nije nam kompletno nepoznata i nije stigla iz Meksika, koji zapravo jeste, ima ogroman broj tih paprika koje su super stvar. I zapravo paprika, ljuta paprika je vrlo lekovita biljka. I zaista ima istine u toj već ofucanoj frazi Hipokratove, neka hrana bude lek i lek hrana, ali zaista hrana utiče na naše zdravlje, specijalno ukoliko ima taj kapsaicin kao ljuta paprika koji em ublažava bol, em podstiče termoregulaciju, lepo je programira, naš metabolizam programira, delujemo opuštenije. Ja sam imao, pošto sam napisao knjigu putopisa pre Divlja kuvara, i onda sam imao jedno poglavlje zašto se Indusi stalno smeškaju. A o stvari odgovori u ljutoj paprici. I onda ti kad poglašate sve te nacije gde se jede ekstremno ljuta hrana, svi su kao hihihi, da, ozbiljno. I Meksikanci. I oni, pogotovo neš, Meksikanci. Potom kad odeš u Etiopiju, mislim da je etiopska kuhinja najljuća na svetu. Tamo deca mala krkaju, to ne bi mogu ovde, oni si ovi što se ovde puvaju u kafani kao ja jedem ljuto, to si ništa za dete u Etiopiji. Meksikanci, svi su kao ha, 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 ja sam ubeđen da to ima veze sa ljutom paprikom. A kapsicin je jedan od, ja mislim, jedan od 12 najčešćih alergije inače u Americi. Uh-huh. Što ja nisam recimo znao da je to uopšte nešto na što ljudi mogu biti alergični, ali oni izbegavaju jako to. Ljudi koji ne mogu da stvare to, znaš? Da. On recimo nije preporučljiv za ljude koji, ljuta paprika prvenstveno, koji imaju čino želucu na 12-palačnom crevu, može da odmogne ljudima koji imaju iritabilni kolon i tako dalje. Kao i sve biljke, treba biti pažljiv i obazriv. Recimo, jako je zanimljivo ove godine, znaš koja je otrovna biljka ove godine? Pobednik na konkursu za najotrovniju biljku. Da li neka koju koristimo? Da, svakodnevno gotovo u Srbiji. Neću nikad pogoditi. Ajde, reciti. Peršun.
Aha. A sam, parsley. Dobro. Evo ovako, sad parsley jeste. Ali samo sad da se tu uključi novinar za trenutak, pošto sam ja novinar i narodni travar, da novinar objasni da je to malo nešto što mi zovemo novinarska patka, ali zapravo jedna botanička bašta iz Nemačke svake godine daje tu svoju rang listu i proglašava najotrovniju biljku godine. Prošle godine to, ja mislim, bio krompir, sad je to peršun. I sad vraćamo se na ono sve otrovni što nije otrov. Peršun sadrži jedno jedinjenje u svom etarskom ulju koje se zove apiol i još jedno koje se zove miristicin. Taj miristicin, njega recimo ima mnogo više, pa su kao ona toksična, hepato, pa mogu da izazovu halucinacije, pa je zato on najotrovnija biljka. Ali recimo, to je odmah glupo, pošto tog miristicina koji je potencijalno opasniji, ali on je lekovit, ima više u onom muskatnom oraščiću. Uh-huh. E sad, sve to tačno, formalno, ali kad bi ti jeo 2 kilograma peršuna svakog dana, to bi jednako. Ali kad bi pio 5 litara na ex vode, ti bi umro, ali bi ti popucali krvni sudovi od pritiska. Tako da onda to se dovodi, to je bukvalno tačno, nemoj da probaš, ali i onda to treba jel svaku biljku upotrebljavati pažljivo. Ne savjetuje se da pijete čaj od peršuna, specijalno cemenki peršuna, ukoliko ste trudni, jer onda on stimuliše krvotok, stimuliše kontrakcije materice, možda krene porođaj. I uopšte generalno u toku trudnoće i dojenja mnoge biljke nisu preporučljive za upotrebu, neke zato što će da zaustave proizvodnju mleka, neke zato što će kroz mleko biti dete izloženo tim, neke zato što u trudnoći mogu da izazovu kontrakcije materice, neke zato što mogu da deluju mutageno na plod. Sve to sad imam i sve te biljke manje više koristimo i znamo, ali sve su to ekstremne situacije, ogromne količine. Ne pričamo mi sad tu ko, ne znamo, nisu one otrovne kao bunika ili ko je tatula to, kad velika je mogućnost kad se otrote tim da nećete preživeti. Sigurno ćete preživeti kad pojedete svež peršun u supi, neće vam se ništa desiti. I mnogo su veće prednosti nego eventualne opasnosti, ali nekako vraćamo se na ono da se ljudi plaše prirode, kao da se pravi neka agenda, ne bi sad ulazim teorije zavere, ali kao da nam neko objasni da još sad ni peršuna bi trebalo nešto da se čuvamo specijalno. Tako da zapravo kritički razmišljati o svemu što pročitamo i ono što je najvažnije u vreme interneta, pronaći relevantan izvor kome verujete. Jer danas bukvalno za svaku stvar možete da pronađete i za i protiv. I to mi malo stariji kojima je enciklopedija ostala kao nešto kad pročitaš piše u enciklopediji. E onda nama mi smo tako nekritički prihvatili malo Wikipediju pa smo vidjeli da mogu razne gluposti tu da budu napisane. Mislim da je Wikipedija super da budemo precizni, ali imamo, svedoci smo da kompletno lažne ideje, stvari, neproverene se prosto provuku. Imam jedan screenshot sa Wikipedije o jednom sudiji nakon meča svetskog prvenstva između Srbije i, ja mislim, Švajcarske. Da. Pre 6-7 godina, ako budem pronašao, poslaću ti da vidiš šta je Wikipedija i šta ti je srpski inat. Ali zato mislim da je jako važan posao koji ti radiš. Edukacija, zapravo ti se baviš edukacijom, dakle. I kroz svoju autorsku emisiju, kroz knjige, kroz svoja gostovanja. Školu svoju. Školu, zato što se treba demistikovati u stvari ta... Mislim da u stvari ta nepovezanost sa prirodom upravo dolazi iz toga što smo se toliko ukonforili u tom gradu, ako je konforili reč, ali u ovom trenutku bit će, da smo samo izgubili tu povezanost. Malo pre si rekao jednu super stvar, ne znam da si naišao na ta istraživanja, da kada biljki lepo pričaš, kada se lepo ophodiš prema njoj, da je njen plod ukusniji, na primjer. Jeste, to ja sam uvijek. To nije uopšte nikakva new age mambo jumbo. Znači, svi koji imaju babu koja ima zelen prst, zelen prst u srpskom jeziku znači da ti se sve prima što posadiš, što poseješ, što se zove on ima zeleni prst. E, svaka baka koja ima zeleni prst, dok zaliva pevuši, priča, bukvalno se, to nije uopšte nikakva
To se prosto znalo. Danas bi te možda neko gledao ko blesavog, ali to se prosto tako radilo. Zaliva cveće i uživa u tome i to cveće osjeća razmenu energije. I zapravo mi mnogo... ne znamo zapravo mnogo o biljkama, jer su one živi organizmi koje međusobno komuniciraju i komuniciraju sa nama. E sad, koliko smo mi prijemčivi za tu komunikaciju, to je druga stvar, ali mislim da biljke i tekako razumeju. Zato i to izvinjavanje koje sam pomenuo na početku, možda to i ne radi, ali pravo da vam kažem, ja se izvinim za svaki slučaj, pa ako čuju. Meni je zanimljivo u Avataru, oni imaju tu, Avatar koji je naučna fantastika, ali sve više mislim da postaje neki dokumentarac za sve nas, ali oni imaju tu komunikaciju sa zemljom, uh-huh, sa biljkama, i to je meni nešto što je fascinantno, jer smo totalno naučeni, znaš, da se plašimo toga, kao što ti kažeš, da se na travi ćeš se isprljati. Jeste, da. Kao, ne, a ti si mi sad rekao pre početka emisije, kao, hodajte bosi da bi se smanjio taj, znaš, kao, šta misliš da ljudi treba... Ne, ali mene, na šta mene posebno, krpelji, i šta ćemo sad s tim, oni postoje koliko mi postojimo, ne, znaš, prosto nekako, kao da je bengalski tigar vreba, da nas raskomada, mislim, ne, znaš, i prosto... imam utisak da ja koji to pratim, jer me nervira, svake godine saznajem nešto novo. Čak i da je taj krpelj zaražen, jel, izazivačem lajmske bolesti, vi ako popijete, izvadite ga na vrijeme, pogledate da li vas je, izvadite ga na vrijeme i popijete antibiotik, čak i ako je zaražen, i čak i 7 dana od tog dana neće vam se desiti ništa. Mm-hmm. E tako, to da znamo to kad smo raščistili, onda da kažemo da ti zaraženi krpelji žive u gradu i da ih na planinama i u selu ima mnogo manje, dakle ima veze i sa tim. E, ali u gradu, kad se vraćamo na taj divlji život u gradu, to što smo mi diskonektovani sa prirodom jer živimo u gradu je samo donekle tačno, jer ti zapravo, fascinantno je da gledam sad recimo decu mojih prijatelja koji znaju ono kako izgleda Brontosaurus, kako izgleda Tyrannosaurus Rex, ne znam razliku je vranu i svraku. To su krivi roditelji, ne deca. Deca su zainteresovana za temu, koji ne znaju šta je maslačak, koji raste svuda, bukvalno svuda. Bio je jedan jako zanimljiv pokret koji krenuo u Bordeauxu, pa se primilo, se došlo to ovde negde njegov eho i kod nas, da su botaničari odlučili da uzmu kredu i da pišu po ulicama po gradu: ja sam bokvica, nemoj da me gaziš, ili ništa, samo napišu ja sam maslačak. Prosto, i onda ljudi kad ideš trotoarom, pošto oni niknu iz najmanje pukotine u betonu, kad vidiš da je to maslačno, da te nećeš da zgaziš, nekako ga doživljavaš ko nekog svog, ko neko živo biće. I onda je to drugačije. Ako u neznanju zapravo i leži taj problem. Pa i kad nemamo reč, kad ne znamo nečemu ime, mi to ne vidimo. Tako je. Znaš, ja ne mogu da pretpostavim kako izgleda tvoj odlazak u prirodu. Da. Gde razlikuješ, to je meni fascinantno, ti drugačije vidiš svet od mene. Da. Jer ti znaš šta je ovo, kako utiče, ideš od sitnih detalja. Znaš, za mene je to drvo i za mene je to trava. Da, ali je, recimo i to je interesantno, pošto ja najviše volim sam da idem u prirodu, volim da idem i sa drugim ljudima, onda to ima potpuno, to iskustvo je prelepo, ali ima potpuno drugu dimenziju. Onda se to uglavnom pretvori u moje predstavljanje prirode i neku vrstu predavanja, što svaki put mi je zadovoljstvo kad god imam interesovanja. Ja onako kako s nekim kad deliš zajedničku strast, pa želim prosto da popričam. I tu se saznaju razne stvari. To je najbolji način da se uči, jer zapravo svako ima neki svoj recept i znanje na apoteke, svako se seti šta se radilo nekad, da ne budu moljci u vunenim ćilimima koja se biljke stavlja, tako da uvek ispliva nešto zanimljivo. Ali ja kad idem sam da berem biljke, to je bukvalno neka vrsta druženja. Jer ja onda najlakše mogu da razmišljam o nekim stvarima koje su istinski za mene bitne. Koje nemaju veze sa biljkama, već prosto je to neki period kada se uvedem u jedno mirno stanje svesti gde mogu da racionalno sam pošao da kažem, ali to nije prava reč, nego da na pravi način zapravo sklopim i racionalno i iracionalno
i nadracionalno i da donesem neku dobru odluku, da se iskristališe šta ja stvarno želim, kuda bi ja to trebalo da idem. Neke neverovatne stvari imaš, uglavnom se desi onaj aha moment, pa kako ti to nije bilo jasno. Ali generalno se onda osjećate mirno i osjećate se spremnim da čujete. Aha. Da, tako da je to super. A jako je zanimljiva stvar kad ideš sam, to mi se vrlo često dešava, da sretneš neke ljude, pošto to sad sve dešava na selu, a nažalost sela u Srbiji su onako slabo naseljena, ima malo. I onda vrlo često kad srećete ljude, to su ljudi koji su željni razgovora sa nekim. Ali razgovoru vrlo ozbiljno pristupaju i niko tu ne priča neke budalaštine, nego već sad kad pričamo, onda sad pričamo nešto... Tako, i onda ta neka arhaična pitanja čiji si ti, ja, dakle, tako. I to sad sve je okej, ali ajde da se predstavimo pa da pričamo. I tako onda uvek se saznaju neke neverovatne stvari i otkriju mi ljudi neke neverovatne biljke. Naprimer? Da, recimo, a to bukvalno izgleda kako čitate ono starogrčki mit, pa kao ne znam, Bog se prerušio u prosjaka pa se pojavio i kao nekom, bukvalno tako izgleda. Jednom sam se sreo sa nekom dvojicom ljudi koji su išli putem. I ovo što ne znam kako smo došli do toga da ja vide sad oni, ja berem biljke i oni sad stupaju sa mnom, mali što ti, ja sad njima objašnjavam, ali sad uopšte ne umem taj razgovor da ponovim. Uglavnom taj razgovor se završio tako što smo mi sišli s puta u neki potok gde mi je čovjek pokazao kako izgleda valerijana, to ima 20 godina više, i odoljen na srpskom, da odoliš stresu i teškim stvarima. To se koristi sad za spavanje, ili tako? Mirenje, jeste. Da. I vrlo interesantno, recimo, kada je odoljen ili valerijana u pitanju, izolovana je ta izovalerijanska kiselina, njene sol, tako dalje. Znači, imamo nekih 3-4 aktivne principe u biljci i svi uzeti pojedinačno deluju znatno slabije nego biljka. Biljka stvori neku sinergiju koju mi ne umemo da reprodukujemo, čak i da stavimo potpuno isti sadržaj, da... probamo da kopiramo procentualno sastav tih jedinjenja u preparatu, ne izvedemo to dobro. Mi mislimo samo da smo mnogo pametni, ali priroda nam se smeška i kaže važi, važi. Ali hoću kažem, i svi ti ljudi koje srećeš, nepoznati ljudi su, uglavnom svi su benevolentni, nikad te niko nešto ne napada, da te nešto, da imaš neko neprijatno iskustvo, to je onako... uvek posebna draž, jer upoznaješ i srpsko selo i srpske običaje i shvataš da su ti ljudi zapravo imali mnogo veću kulturu komunikacije u odnosu na nas. Oni su prirodno znali ono što mi ti ja moramo da čitamo i da učimo o tome kako se komunicira. To je nekako moj utisak da i svi imaju poštovanje prema prirodi. To je onako baš utisak, tako da. Pa to ti je kao, mislim, kada pričaš o gradovima i o selima, na primjer, ili o životu u prirodi, ne znam, jesi upoznao Borisa Šimurinu, jesi imao prilike? Ne. Nisam čuo? Nisam. Nisi, okej. Okay. Njegov, recimo, on mi skoro, živi na Tari u prirodi, ne u selu, on je baš u prirodi. I onda smo pričali o tome kako ti kažeš u gradu je brz život, na selu je sporiji život. I ti se prilagođavaš u gradu i doživljavaš grad kao svoj. To je moj grad. Ali kad odeš u prirodu, ti si deo prirode. Nije moja ovo priroda. Ti si njen. Tako je, ti si njen. Obrnuti je... Hijerarhija. Bukvalno, princip. I samim tim više poštuješ prirodu. Mislim da je ta u stvari... da se tu stvari javlja ta neka zahvalnost i benefit koji dobiješ iz prirode, koji ti neminovno osjećaš, to je ono što si rekao, i da nauka sada objašnjava zašto i šta, ali definitivno je, negde sam to pročitao, recimo 7-8 godina, da su gradovi prevaziđeni i da polako se sve vraća nekoj prirodi, jer postaje neizdrživo biti u gradu, i to svi znamo, ali mislim da ta da to vraćanje prirodi na pravi način, upravo to, kroz te neke bogate komunikacije, kroz bogate odnose koji su dubinski, koji znače nešto, pa eto vidiš kako to se klikne kad si u gradu na stanici stao s nekim i neko ti dao neku korisnu informaciju.
Da. Vrlo teško. A veći broj ljudi ti je tu prisutan. Što bi u teoriji značilo da, da imaš više šanse da čuješ nešto dobro. Da. Ja sam, ovaj, pošto volim da putujem, a danas smo svi usmereni na to Google Maps, ono, ja sam taj koji pita baš nekoga i uvek mi neko se nađe ko mi ovaj, to kaže. I pa kao ne googlaćem, pa kad ti nije lakše čovjek neki da... da. Ovaj, a posle da se vratimo sad na Francuze, tamo ukoliko najmanju ideju pokažete da znate francuski, rukama i nogama će vam objasniti gde treba da idete. Neće vas pustiti dok vam ne kažu gde, a ako im se obratite na engleskom, onda ćete da googlate. Ali ovaj, to što si malo pre rekao da čovek razlikuje, različito se ponaša u odnosu na to da li živi u gradu ili živi ovaj, u prirodi, to je moj grad i ovaj, prirodni čovek, je zapravo, kad razmisliš, danas sve više ljudi misli da im država, neko nešto duguje. A šta je za mene država uradio? Šta si ti za nju uradio? A ne, mislim, znaš, prosto kad gledaš one naše, kad je bilo 90% stanovništva u Srbiji živelo na selu, tad je neko, znaš, išli ljudi na Solunski front, nije postavljalo pitanje uopšte te zajednice, nekako se drugačije gleda. Danas se to gleda ekstremno sebično i stalno gledamo da neko treba, neka institucija treba nešto nama da učini, ne da Bože mi sami da se nešto pokrenemo ili da uradimo nešto za neku širu zajednicu, da uradimo nešto za prirodu, pa onda smo ljuti ako učestvujemo čak i u nekoj akciji čišćenja, pa onda smo sad ljuti što se to sad nije dobilo, ne znam, odjek ovakav ili da je neko ponovo bacio đubre i tako. To su sve stvari koje zapravo govore o toj hijerarhiji, kako mi, gde mi sebe ovaj, postavljamo. A u prirodi kad odete to se vrlo lako nauči da nema ovoj igre po sobstvenim pravilima. I što kaže da moj prijatelj, nije život torta s jagodama. Nije sve uvek ovaj, lagano i to se tamo nauči, tako da ovaj, ima tu velike istine i sigurno je to. Pa da, to ti, ja mislim iskreno da to dolazi od osnovno od te otuđenosti koju svako od nas osjeća. I to ti kad odeš u prirodu i kažeš napunio sam baterije, znaš, jer mi kao, pazi koliko je ironično da mi punimo baterije. A na čime punimo baterije? Odsustvom buke, odsustvom raznih stvari. Nama zapravo to odsustvo nas puni, kako paradoksalno zvuči. Ali to, znaš, kad se probudiš, i ja recimo to imam kad odem na planinu, i onda ujutro se probudim i nešto nije u redu. To javlja mi, prvo mi to javlja. Treba ti nekoliko. Da, šta nije u redu, ništa se ne čuje. Treba mi par sekundi, sad već to i znam. Ali odsustvo zvuka, čuješ ptičicu neku, mi smo naviknuti bulevaru Despota Stefana da čujemo konstantno buku. I, ovaj, i to je velika stvar. I zapravo, buka je jeziv zagađivač. Mnogo mi je drago, inače što je zagađenje postalo tema u Srbiji. I u svetu, ali u Srbiji je to postalo tema u poslednjih nekoliko ovaj, godina i ovaj, živimo u zagađenoj sredini, to je neminovno. Ja mislim da smo živjeli u još zagađenijoj sredini, da mi koji se sećamo 90-ih, ali mi je mnogo drago što se o tome priča i što mora da se, mi kao zajednice, mi kao pojedinci, moramo da se bavimo tim i ne smemo to da predstavljamo kao neku razmaženu bogataški hir, kao ću da čistu okolinu, nego zaista to je elementarna stvar. A o buci kao izvoru zagađenja se najmanje govori, a ona je zapravo ogroman izvor zagađenja. I to aerozagađenje, naravno, koje je trenutno najpopularnije, ali zagađenje vode i zemlje, to je tek pakao. I ajde da se onda sad tu vratim i na ovo gde ste ubrali biljku. Zavisi ovaj, jako i to. I vrlo često me ljudi, pošto imam terase, živim na 18. spratu, vrlo često me ljudi pitaju, pa kako gajiš tu je kao zagađeno, ali zapravo ta zemlja je zdrava u kojoj ja gajim. Ja je zalivam zdravom vodom i onda ja taj dragoljub list koji uberem i operem i sperem aerozagađenje, on je zdrav. On nije hemijski tretiran nikakvim pesticidom, nema u sebi insekticida, zdravom vodom je zaliven, tako da je to zdrava biljka i nekako treba da ima poseban vrsta zadovoljstva da gajiš nešto što ubereš i pojedeš. Tako da mislim da je to zapravo na pravi način pročišćavajuće. Danas neću da kažem
detoksifikujuće, pošto ta reč je tako postala ofucana. Detoksikacija, da. Ovaj, naš organizam je savršeno sposoban da se detoksifikuje. I prva i najvažnija stvar, ako odlučite da ovaj, pređete na jedan zdraviji način života i da svom telu priuštite detoks, je da izbacujete toksine. Dakle, to šta ćete da pijete, da to, nego samo nemojte ih unositi više. malo da samo tu stanite. A kad kažeš nemojte ih unositi više? Pa da, recimo prestanite sa suplementacijom odmah. Vi vitamine nemojte da pijete nikakve. E, to je moj prvi savjet. Šta je alternativa tome? Pa da pojedete svaki dan jednu svežu salatu i jednu svežu voćku. Eto, to bi bio moj savjet. I možete da pijete neki čaj koji može da vam pomogne vašoj jetri, vašim bubrezima, ali počnete da gajite svoje biljke. Pa grickajte svaki dan ove dragoljube koji sam pomenuo. Sigurno će vaš organizam znati to da ceni. Mislim da ja nisam vegetarijanac, to me vrlo često ljudi, ni vegan, ljudi često me to pitaju, ali mislim da zaista treba mnogo više biljaka u našoj ishrani, posebno modernog čoveka, posebno u Srbiji. Nisam, dakle, isključiv i jedem, ali mora biti primarno biljna hrana. I moj savjet za sve one koji žele da se bave detoksom je da jedu hranu koju bi njihova čukumbaba prepoznala kao hranu. Eto tako, da to kažemo. Dakle, ono što bi vaša čukumbaba ne bi znala jel se jede ili se, ne znam, farba vuna njim, to nemojte jesti mjesec dana, pa probajte tako, da. I generalno male stvari, ne treba ništa krenuti sa nekim pompeznim, ogromnim očekivanjem i onda na kraju splasnete. Vi vrlo brzo, ako sebi stavite pretežak zadatak, onda se osjećate razočarano što niste uspeli da izdržite taj tempo koji je zaista pretežak. I onda vrlo često kad u tim procesima detoksikacije unude neke splačine, nešto što ne jedu ni krave, bezukusno, bez ikakvog... Znači, to tako ne treba da izgleda. Hranu koju jedete treba da volite. Da vam se dopada. E sad, mi smo, sticam okolnosti, vrlo mnogi od nas zaboravili ukus luka. Kad si jeo zadnji put crni luk ovako sveš da probaš? Mene pitaš ili... Tebe pitam. Da, idem stano. Mi volimo luk, ali znaš šta je zanimljivo za luk? U Americi kad jedem luk mogu da idem na posao jer ne smrdim. Da. A ovde... prođem pored luka, smrdim iz usta na luk. Koja je razlika, recimo, u njihovom luku? Si ti to primetila? Da. Da, velika je razlika između biljaka. Ima razlike, kaže aromaterapeuti, da prosto svako ima svoj potencijal da smrdi na luk. Imaš ljude koji mogu da jedu beli luk ništa, imaš ljude koji mogu 7 dana. Ali da, zapravo oni kažu da je to vrlo korisno, jer na taj način naš organizam tačno radi ono što treba. Tako da, hoću kažem, i neke prirodne ukuse smo malo zaboravili kako izgleda taj prirodan ukus. Ali zašto ne bi, i onda kad kaže ne jedite masno, ne jedite začinjeno, svaki put se iznerviram, šta znači ne jedi začinjeno? Kaže mi, nemoj da stavljaš natrium glutaminat, pojačivač ukusa, to je već druga stvar. Ako mi kažeš nemoj da stavljaš origano ili celer, što da ne stavljam? Zbog čega da ne stavim biber? Koji su benefiti, recimo sad, origana ili bibera, za koje ne znamo, samo se dodaje zbog ukusa, ali koji je benefit toga? Prvenstveno su, oni nisu nikada, odnosno nisu u početku korišćeni za popravljanje ukusa, već su to sve biljke, ako pričamo o origanu, o ruzmarinu, majčine dušici, bosiljku, to su žalfi. To su sve biljke koje su najveći izvori antioksidantnih materija među biljkama i koristili su se da produže trajanje hrane. Dakle, da uspore slobodne radikale koji izazivaju propadanje mesa pa se meso usmrdi, ali i starenje kao proces. Dakle, čim koristite te začine, vi ćete duže moći da koristite hranu, a samim tim ona utiče na sve te loše stvari koje slobodni radikali rade u našem telu. Dakle, nije samo do ukusa, već je prvenstveno primarno bilo to. Recimo, hmelj se počeo da se dodaje u pivo da bi se produžio rok trajanja pivu. Ne zbog ukusa, danas se dodaje samo zbog ukusa. I hmelj se relativno kratko dodaje u pivo, samo 1000 godina. Pre smo dodavili koprivu, neke druge biljke i tako dalje. Ali začini su nekada u jednom trenutku istorije postali znak prestiža, kao danas recimo Rolex ili Bentley.
E to je nekad bio biber ili džumbir ili cimet. Misliš zbog teške nabavke? Cene, da. Okay. Zato što je to stizalo jako teško i iz jako dalekih zemalja i nije moglo da se gaji svuda i onda je to kao i svila, onda, pošto je to bio monopolistički proizvod, onda su ti koji ga proizvode štitili da slučajno ne dođe nigde drugde. Danas živimo u tom što McLuhan zove globalno selo, sve možemo da kupimo prodavnici na ćošku. Tako da začini i začinjeno su zapravo vrlo korisna stvar i treba ih koristiti naravno pravilno i koristiti tako da naučite sa njima da radite. Vrlo često stranci, skoro sam razgovarao sa jednom gospođom iz Surinama, koja je profesionalni kuvar i zajedno ćemo vjerovatno da radimo nešto. Ona, karibska kuhinja, recimo, bilo je ogromne količine začina koriste. Ona kaže, kod vas Srbi nije ništa, nije začinjeno, što je tačno. Mi koristimo relativno malo začina, ali u odbranu srpske kuhinje to je zato što su naši sastojci od kojih pravimo jelo ukusni. A neki nisu. Nije isto meso odavde, koje je vrhunsko kvaliteta, ili meso je, da ne kažem sad, neku konkretnu zemlju, ali, znaš, ili paradajz. Da, nije, da. Baš se osjeća razlika. Svako ko kaže da se ne osjeća, nije u pravu. Ima potpuno drugi. I onda zašto bismo dodavali nešto u nečem što je prirodno lepog ukusa? Jer se nekada ti začini su se prvenstveno dodavali da maskiraju. Mm-hmm. Ili loš ukus, ili nedostatak ukusa. Ali mislim da treba da koristimo više začina i svežih začina što više, jer oni zaista mogu da, čak i kroz hranu, da imaju vrlo blagotvoran efekat, a vrlo često, čak i meni, kad kažu obućarima šuplje patike, i to je tako, meni se dešava da kuvam čaj od lolbera i od bosiljka za picu, tako to se desi se sredno na vreme, ali generalno to su sve i lekovite biljke, tako da i to korišćenje u hrani, specijalno recimo kada je ruzmarin u pitanju, čak i u toj količini koju ga dodajete u jelo, koja je mala, on ima vrlo blagotvorno dejstvo i na vaše zglobove, i na vaš centralni nervni sistem, i na vaše varenje, tako da koristite začine slobodno, samo nemojte da to budu oni veštački sosevi, začini prepuni. Vegeta i tako. Koji imaju veštačke pojačivače ukusa, koji su štetni iz... deluju loše na bubrege i tako dalje, deluju na razne stvari, da ne ulazimo u njihovu štetnost, ali štetni su iz još jedne vizure, zato što toliko nas naviknu na taj pojačani ukus, da nam ono, onda nam sve bezukusno bude. I onda to zahteva izbacivanje toga, zahteva ono odvikavanje. Da, da, da. Bukvalno, vremenski period. Vremenski period da se vi naučite ono, ukusu supe, pileće, bez... tih veštačkih dodataka ili sa nekim začinima, i onda to potrebno je vreme. Ovo što si rekao za paradajz, kod nas, mi smo imali od iza kuće baštu sa paradajzom, mi smo bukvalno, kao kad ješ u goste nekom, znaš, ono, ljudi donose čokolade i to, mi strpamo tri paradajza koji su ogromni, a ono, ne, nije ništa prskano, ništa, sve je domaće, i taj ukus paradajza, kao, sad ga vidiš kako, osjećam ga da pričam, da vidiš, zato što ću to zauvek da pamtim, jer to... ne možeš da kupiš, ono, mislim, i sad i u radnji, ne samo u Americi, ovde kod nas, zatvori oči, veži oči, uzmi paradajz i uzmi krastavac i nećeš znati razliku. Pogotovo ako kupiš kad mu nije period. Yes. Što meni nema nikakve logike da se mi uopšte bavimo time, ali to je taj luksuz koji nam je prodat kao, eto, možeš, znaš, ali recimo, nema lubenice sada, da, ja bar nisam video, znaš, ali imaćemo paradajz cijele godine. Da. Meni je uvek to se uvek mi onako izmami osmeh. Imali smo imamo i dalje drugara koji žive u okolini Čačka, to je u okolini Guče, i došao mi u goste neki njegov prijatelj iz Švedske, Hans, i sad Hans je bio tu mjesec dana, treba da se vrati u Švedsku, i sad taj moj drugar dolazi i pita babu gde je Hans, kaže, eno ga dole u šljiviku, kaže, šta radi, kaže, plače. Što plače? I oni silaze u voćnjak, a Hans sedi u šorcu, pošto je avgust mesec, onako god do pojasa, pije rakiju i jede iz dve gajbe paradajz. Onako, kao jabuka. Kaže, ovo je toliko lepo, ja neću da idem. On nikad nisam osetio, kako, i bukvalno ga jede kao jabuku, ali dve gajbe je spremio da ima, da mu slučajno ne zafali. I tako da, zaista, nije ta priča bez osnova. Da hrana ima svoj drugačiji ukus. Vrlo često ljudi kad pričaju to kao organska hrana, i onda se tu, to je vrlo važno da pomenem, onda se tu menja teza.
Pa kao, organska hrana nije dokazano da ima više hranljivih sastojaka nego ova koja se gaji konvencionalnim putem, pa niko to nije ni dokazivo, nego samo nema štetnih ostataka i nije veštački proizvedena da bude samo bojom i oblikom slična kako bi trebalo da izgleda prava hrana. Dakle, ne pričamo o tome, već pričamo da je to nešto što je prirodno sazrelo i gde nema jel, ostataka tih štetnih materija. A sad korisnih materija ima pa ima. Da, ali isto je igra reči kod nas koja se često koriste, to je domaće i organsko. Jer organsko nema, a domaće može da ima. Da. Znaš, to je jako zanimljivo. Baš nam je bio jedan dečko iz... pričali smo iz poljoprivrednih novosti. I onda smo pričali upravo o tome i koja je razlika i kako se ljudi pecaju zapravo tu, znaš. Pa, znaš šta, to nije baš precizno regulisano kod nas, ali s druge strane, jako je skupo da ti dobiješ sertifikat za organsku proizvodnju i to je velika cifra za mnoge proizvođače, tako da ima veze i to i sa tim, ali recimo postoji alternativni način sertifikovanja, koji nismo smislili mi, nego recimo u Švajcarskoj. Kako to funkcioniše? Ja se dogovorim sa tobom, ti proizvodiš paradajz iza tvoje kuće u ovoj bašti i krastavac i nađeš još tako 15-20 ljudi i mi plaćamo to po drugačijoj ceni, većoj nego što je to konvencionalna cena, ali mi imamo pravo da dođemo kad god doćemo da vidimo naš paradajz i da ga uberemo. I dobro, sad to nije baš u tvojoj kući, ali dođemo na neku njivu ili u voćnjak ili to mi znamo gde je i sad se ti igraj da prskaš jabuku kad ja dolazim. Znači, bit će baš problema. I ti čak možeš, imaš ostavljene, ljudi to uberu svoje i ostave sami novac. Imaš, nema ono, kontakta između domaćina i to upravo postoji zbog toga da bi ljudi ne bi plaćali tu ogromnu cifru i da bi ljudi imali kontakt, da bi znali odakle to potiče, imaš drugačiji odnos prema toj hrani. Ali vrlo često je ta visoka cena, jeste to, ima tu i pomodarstva, moramo da kažemo, ali za neke stvari je jako važno da budu organske i to uvek ljudima govorim, recimo kad kupujete laneno seme, izuzetno je važno da bude organsko, kad kupujete bilo šta od ovsa ili zobi, jel to je isto, važno je da to bude organsko, jer to su kulture koje se koriste da očiste zemlju i da je pripreme za neke druge kulture i vrlo često samim tim pošto je čiste, onda one budu, imaju veliki sadržaj, ne znam, teških metala ili ne da bože radioaktivne budu, pošto u Ukrajini su masovno to zasejavali lanom i ovsom, ne bili iščistili zemlju da bi ta zemlja bila što pre spremna, je tako? Kakav utjecaj ima i organski ovas na nas? E pa da, organski ovas je izuzetno korisna i fantastična biljka. To znači da je taj ovas gajen prvenstveno na čistoj zemlji. Dakle, taj sertifikat organsko garantuje da je ta zemlja prošla kontrolu i da je čista i da na njoj nisu korišćeni preparati koji se koriste u konvencionalnoj proizvodnji nekih recimo 7-8-10 godina unazad. I to postoji komisija koja to kontroliše, uzorkuje tu zemlju. Vi morate da, kad se bavite organskom proizvodnjom, ne samo hrane, već i lekovitih biljaka, morate perete plug, morate pišete dnevni korišći. Tako, vrlo je, to se pazi. Ali generalno, ovas je fantastičan zato što sadrži velike količine tih vrlo blagotvornih sluzi, ima velike količine mikroelemenata, mogu da ga koriste trudnice, mogu da ga koriste deca. I taj neoljušteni ovas za čaj je odličan za jačanje organizma posle recimo preležene neke teške bolesti, za sve ljude koji se osjećaju slabunjavo, loše, stalno se zamaraju, uvek se svaka kijavica ih zakači, to su oni što su bolesni na 7 dana, oni bi trebalo da sprovedu jednu kuru. I ta kupka od ovasa, dakle, kuvani taj neoljušteni ovas ili ovsena slama jako pomažu ljudima koji imaju osetljivu kožu koja sklona ekcemima, dermatitisima. Oni bi trebalo da koriste kupke od ovsa koji je izuzetno, izuzetno korisna i blagotvorna biljka. To je baš zanimljivo. Da. U jednom trenutku si rekao zdrava voda i da ti koristiš zdravu. Šta je zdrava voda? Da li koristiš neke filtere? Da, ja uglavnom pijem vodu sa česme. I verujem u te mehaničke filtere, dakle one koje se baziraju na uglju, jer... Čekaj. Ti to postavljaš kod sebe kući? Da, imaš te bokale kao što ti imaš, da koji filtriraju vodu. I ja generalno koristim vodu iz vodovoda
jer živim u Beogradu, ne živim u Zrenjaninu. Ako živite u Zrenjaninu, nemojte da pijete vodu sa vodovoda, ima mnogo arsena. Ukoliko recimo živite, ne znam, u Beču, svi piju vodu sa česme, zato što je fantastično. U Sloveniji svi piju vodu sa česme, samo je nama neko objasnio ovde da je fancy da pijemo iz plastične ambalaže. E, ja mislim da je konačno ova priča o mikroplastici ljude probudila i onda shvatite da prvo ta enormna količina plastike koju koristite, drugo, nije dobro da držite, brate, vodu u tome. Koji ti filter? Imaš znaš naziv ili tako nešto? Mene lično zanima. Ja ih menjam ih, ali nemam neki koji stalno, ali imaju ti koji su izuzetno dobri, koji su uređaju, ali oni zapravo tu vodu filtriraju do te tačke da vi nemate ništa u njoj, što opet nije ni to dobro. Ne valja ni prefiltrirana voda. E sad, ovo je jako, recimo, interesantna ta priča o parazitima, koja se vrlo često javlja i koja je jedna predimenzionirana priča i jedna moda koja je stvorena. Sad svi imaju parazite i svi ih napali i to je suština svih njihovih bolesti. Tako to je, nije tačno, samo nije tačno. Ali generalno crevni paraziti koji se, i kada se jave, obično se jave kada pijete izvorsku vodu koja nije kontrolisana. Dakle, i ukoliko imate svoje bunare ili koristite izvorsku vodu, važno je da se ta voda s vremena na vreme u određenim vremenskim intervalima kontroliše, da je nosite u higijenski zavod i da vam oni potvrde da je ta voda ispravna. Dakle, treba paziti i tu, ali ta živa izvorska voda je fantastična i recimo kada pravim Bahove biljne rose, što su, znaš šta su Bahove biljne rose? Bahove kapi? Bahove kapi, mm-hmm. Da. To zapravo jedan doktor Edward Bach je shvatio da rosa koja se sakuplja na biljkama ima specijalno dejstvo i to je blisko homeopatiji zato što u tim kapima nema hemijski, one su voda, konzervirana možda s malo alkohola, voćne rakije koje on koristio, ali one deluju fizički i onda se uvek energetski, ali da tako kažem, i da ne ulazimo pretrano u Bachovu filozofiju, ali on koristi živu vodu. On kaže živa voda, to je voda sa izvora. Dakle, ona koja u sebi ima životnu energiju. Tako da je to velika stvar kad imate pristup izvorskoj čistoj vodi. To je zaista fantastično. Kako ne? Mi smo sad bili od tom restoranu što sam ti rekao u Zvakusi i naručili smo vodu i donela nam, mislim da je bila rosa. U staklenu, ja kažem, možemo bio pijemo, rekao, sa izvora, pošto znam da imaju izvor, prolazim tu kroz fenomenalne klopa, i ona kaže, naravno, i kad popiješ tu vodu, bre, pa da. To je druga priča skroz. Jeste, a kad pojedeš nešto skuvano u zemljanoj posudi iz Zvakuse. Da. To je neolitski način pravljenja keramike, koji, zahvaljujući jednoj ženi koja se zove Sofija Bunardžić, ona je vajar i bila je dugo direktor umetničke škole u Užicu, taj zanat je ostao živ i Zlakusa se stavila na svetsku kartu likovnih kolonija i umetničkih kolonija, čuvena ta grnčarska kolonija tamo, i to je fantastično zato što smo otrgli to od zaborava. Ta keramika je specifična, ima nekoliko domaćinstava tamo koje se tim bave, svako ima svoj žig. Kad kupujete to, kad stajete tu da kupite svoju posudu, obratite pažnju, oni će vam i objasniti o čemu se radi, to su inicijali porodica. I morate da znate da je to napravljeno po pravom principu. Oni melju kalcit koji dobijaju iz pećine podpečke sa tom glinom i onda se pravi, to vam kupite za ceo život, znači nema rok trajanja, što je više upotrebljavate, ona je bolja. Bolja, da. Jeste. I, i to je nekako meni fantastično zato što je to jedan održivi način, kupiš pa imaš, a ne kupuješ svake godine, konstantno to konzumerističko menjanje, bacanje, sad ne valja teflon, sad ne valja ovo, kupiš ovo i to, brate, traje ceo život. I ukus koji se dobio tu, prebranac nemaš. Prebranac, ja hleb u tome pečem, to je posebna stvar i pasulj, sad meni ne bude usta, ali stvarno super stvar, zato što ta glina je malte neživa, ona je porozna, to ne sme da se pere deterđentom za sudove, jer taj deterđent ulazi i ne može se ispreti tako. Posebno se suši i malo to deluje na prvi pogled kad nekome ispričate kao puno posla, ali nekako ja to stalno i kad su biljke u pitanju moram da kažem, morate da se odvoji malo vremena, šta je preče od toga, od zdravlja, od dobre hrane, šta nam je to, gde to tačno žuriš, pa nemaš 2 minuta da osušiš tu posudu rernim. Mislim da smo se odvikli
od toga da za kvalitet je potrebno vreme. U smislu, malo pre kad si pričao o tome da je mnogo bolje kad zasadiš svoju biljku i da kada jedeš i konzumiraš tu biljku, da ćeš se drugačije osjećati i ona će imati bolji efekat na tebe. Ja mislim da je to samo jedna strana. Da je druga strana da bismo mi svi kao ljudi, ovo je sad filozofiranje, ali to mi je palo pamet, bili mnogo bolji ljudi kada bismo mi stvarali sami ono što konzumiramo. I više bismo poštovali ne samo to što konzumiramo, nego bismo više poštovali jedni druge. Jer ja sad znam koji ti trud i rad si uložio i znam da po tome te vrednujem. Ne vrednujem te više po šta si obukao, da li koga znaš, da li si rekao neku dobru foru ili ne, nego te vrednujem po tome. I tako si ranije i radio, mi smo pričali čak malo. Čak to i koga znaš i može da dođe u obzir, ja da ti kažem, ne da, ali ovo je onako malo, potpuno se slažem sa tobom. Ne, mislim sam, znaš, ono kad ulaziš oni paraziti, ono, družim se s tobom samo zato što si drugar s Perom, Mikom i Žikom, što je trpljenje, razumeš, ako te ne gotim, se je okej. Okay. Naravno, naravno, ovo je, znam na šta si mislio, ali nekada je važno da se okružimo dobrim i pametnim ljudima, dobrim, kažem, prvenstveno, i onda to može da bude, kako kažem, stavka u CV-u, ne koga znaš, nego sa kim se družiš. Da. To je onda ozbiljna razlika, ali generalno ono što sam ja primetio, potpuno se slažem s tobom, mislim da si u pravu, ali ono što je moje iskustvo, recimo, ove godine sad će krene peta grupa ljudi koji idu na moju školu poznavanja lekovitog bilja biljarnica. Ono što svima utisak je jao kako ti nesebično deliš znanje, zapravo ja mislim da je jako važno i da se okružiš ljudima ili da zapravo jedni drugima pričamo ono što znamo i da slušamo jedni drugi. Jer ne može ta vrsta znanja se samo uvećava kada se deli i mislim da je to jako važno i da su ovakve emisije kao što je ova jako važno i da mi ne pričamo nekim ispraznim stvarima. Ja sasvim poštujem da ovo nekoga uopšte ne zanima i to je sasvim u redu. Ima neka druga interesovanja, uopšte ne pretendujem da budem neko ko samo niže bisere mudrosti koje svi moraju da klimaju glavom, ali ukoliko neko želi da čuje nešto od pravih ljudi, da zna gde, brate, da ode da to čuje, da zna, da neko ne prodaje neki proizvod i neki model samo da bi zaradio, već stvarno želi da podeli svoje znanje. I ja u tom smislu stvarno ne verujem u tajne. I mislim da je to važno i nekako moje iskustvo je da svi ljudi koji baš to sami su probali pa pokušali, pa oni nikada nemaju problem da podele i da pričaju o svojim problemima na koje su naišli i da pričaju kako ti problemi mogu da se prevaziđu i da pomognu jedni drugima. Takvi ljudi nikada nemaju tu vrstu zadrške. Nekada neki ljudi čekaju da prođeš neki test da vide da li uopšte vredi da ti pričaju, ali to samo zato što nekad neko nije dostojan znanjima. Ta reč dostojan malo arhaična, ali moraš da budeš, da vidim iskrenu nameru tvoju, a ne da želiš da sad to pretočiš u neki kobajagi čaj na lažno Instagram i internet stranici, pa da kradeš od penzionera. To baš nije lepo. I vrlo često danas kad to doba influencera, kad ti svi kao reklamiraju nešto, možda sam ja amator, ali nekako baš volim da vidim da je nešto dobro, neću uopšte da ti kažem da nešto valja. Znaš, kao vi pročitate ovu knjigu, super, ja nisi je pročitao. Mislim, da. To je onako bez veze, ali prosto... To je bilo, desilo se, to sam vidio i kod nas, ali to jako mi je bilo zanimljivo. Neka glumica je objavila, ne znam, vezano za neku mobilnu kompaniju i objavila je kao najbolji telefon koji uvek koristim i tako dalje. A na Twitteru je ono izašlo posted from my iPhone, a nije pričalo iPhone-u. I da. Ne znam, neki YouTuber to video okačio je i to je postalo onako pomama. Međutim, to se dešava i kod nas, ali to je opet neka druga strana biznisa i tako dalje. Ali možda, izvini što te prekidam, možda da se koncentrišemo na pozitivne primere, da pričamo o nekim super ljudima koji rade neke super stvari. Ja sam pomenuo Sofiju. Takvih ljudi ima mnogo. Da. I meni je, recimo, ja se bavim biljkama i živim u zgradi ovako preko puta mene, bukvalno na 15 metara od mene se nalazi Institut za biološka istraživanja Siniša Stanković, na kome se dešava magija. Znači, ti ne vjeruješ kakve one istraživanja sprovode. Ozbiljni stručnjaci, doktori nauka,
I nekako mnogo je strašno što se za to ne zna. Da, ja ne. Jako je strašno. Pa što se uradili? Izolovali su iz sira i iz mješine, iz okoline Herceg Novog, jednu vrstu laktobacilusa, mislim, dakle, nekog probiotika, koji Hemofarm sad do toga pravi lek za insulinsku rezistenciju. To je specifično, samo ga ima na tom području, jer i to ima veze sa mikrobiomom ruku žena koje prave taj sir. Znači, pazi to. I mi sad mislimo prebiotika, vezemo dijareja, ne znam to, eventualno jačanje imuniteta, ali ovo je bukvalno insulinska rezistencija. Onda su gaje biljke iz roda nepeta, to su macina trava se zove kod nas, ili catmint, zato što na mačke dele stvarno kod droga, ali ne na sve, na polno zrele mačke, tako dele, kao kokain na čoveka. Ali ovo je interesantno, pošto te nepete proizvode neke iridoide koji su idealni pesticidi, insekticidi za organsku proizvodnju. Dakle, sve rešiš, bolesti i daješ boost biljci samo zahvaljujući tim biljkama. Ima neka nepeta rtanjezis koju oni gaje tu, koja raste samo na, ne znam, južnim obroncima rtnja, ima 420 komada tamo. I onda sad oni pokušavaju da oni tu gaje, ne bi li sad nam nestala kompletno. Ali ovaj, ja na svojoj terasi imam jednu nepetu, ona se zove nepeta nervosa i ona jedina ne luči te iridoide, ali su oni u tom institutu utvrdili da ona ima genetski potencijal i da je nekada pravila i sad oni nju stimulišu, bockaju, ne bili uspeli ponovo da ona... Meni to zvuči stvarno kao science fiction. Ja kad sam tamo snimao, ja sam ono nekako tako se osjećao tužno i besno, što bre niko ne zna za vas, što i niste na naslovnim stranama novina, čime se mi bavimo tačno i tako, ali evo koristimo našu malu mikropriliku da ovaj, kažemo da se u Srbiji dešavaju fascinantne stvari. Ovaj, bio sam na jednoj odličnoj izložbi o srednjevekovnoj srpskoj medicini o Hilandarskom kodeksu, koji su ovaj, organizovale dve žene, Aleksandra i Snežana. I Snežana Jarić radi na tom institutu i ona je zapravo stručnjak, ona je doktor biologije, ali je stručnjak i za etnobotaniku. To je meni beskrajno zanimljivo. I onda smo se dogovorili da ćemo da ide, ona je išla terenski, istraživala građu od ono baka, deka, travara na Staroj planini. I onda ćemo da idemo zajedno da pišemo i da to nekako ovekovečimo, da to ostane. Jer nekako mislim da druge zemlje imaju mnogo ozbiljniji odnos prema tome. Mi stalno kažemo babski lek, to ti je kao. Znaš, to je svud, a onda kad odeš u Kinu, pa vidiš da oni koriste one formule stare 3000 godina, bez obzira da li, oni kad je epidemija, to se pije. I čao, nema, to je kombinacija sladića i džumbira. Ali ovo, dok mi ne dođemo do vakcine, mi ćemo da to radimo ovo što znamo da 2000 godina nam je igralo. Niko ne gleda na to s nekim podcenjivanjem, sa nekim podsmehom, kao nešto retrogradno, glupo, bajato. Znaš, tako, ali to su ti ljudi što... danas moderni, što preziru travu, vole beton, što da. Vole paštetu, ne vole kajnak i tako, to su koji se prljaju na travi i tako. Ali dobro, mi smo tu da napravimo balans. Ja mislim da mnogo više ima ovih kojima, bazi, barem ja svaku reč koju si danas mi rekao, mi je bilo ako, znaš, sve novo što sam čuo, zato što nisam toliko upoznat sa temom, ali sam ja prvi, ono kao, kada izvrnem nogu, ja stavim kupus. Mm-hmm. I ne znam šta radi, ali ja stavim kupus. Radi, da. Znaš, i prosto meni ti babski, meni ideja, to možemo pričati i isplanirati, meni ideja da zapravo se mnogo više priča o tome, zato što... kako kažem, ja recimo znam za kupu, samo 4 kuće od mene, oni znaju za biber kad se isečeš da staviš da regene. Lupam. I postoji toliko jednostavnih stvari koje su nam na dohvat ruke i koje pomažu, da li će pomoći 10 od 10, ne znam, ali pomažu. Ali ono što je još jako važno i to je vrlo često zamka u koju upadamo, je da tu vrstu tradicionalne, pošto je to tradicionalna medicina, da tu vrstu tradicionalne medicine suprotstavljamo modernoj medicini. Pa sad kao, ili ćeš kupus, ili ćeš da ideš kod doktora. Ne, brate, stavi kupus pa idi kod doktora. Nemoj uopšte to da... nikako mi ne pada na pamet da sad to kao mi nešto omalovažavamo modernu medicinu. Bili bismo samo glupi kad bismo to radili, kad ne bismo koristili najnovija dostignuća do kojih smo stigli. Mislim, nego bi se lečili ko naši preci 500 godina ranije.
Znači, ima sad, kad vam pukne slepo crevo, idete kod hirurga, da se razumemo. Ne privijate koren kupine ko što je radila vaša čukun čukun baba pre 300 godina kad nije bilo hirurga u Srbiji. Dakle, prosto ne treba biti, treba biti pametan, koristiš svoj mozak. Ali, ali odvojivo je, upravo si. Tako je. Crno i belo je iz nepotrebnih razloga. Iz nepotrebnih razloga. Zašto mi danas ne bismo imali lekare, farmaceute koji su zainteresovani, koji mogu da znaju šta u kupusu tačno, aha, kako bi to mogli, da to tako rade pametna društva. Kod nas je to nekako, i vrlo često vi kad pitate doktora da li da pijem čaj od ovoga, on kaže nemojte, ali ne ni zato što nije ni taj lekar kriv, već on nije upoznat sa tim, on ne zna i on je naučen da prvo nikome ne nanese štetu i on iz tog razloga ne želi da vi potencijalno imate, jel nije upoznat čovjek sa tim, on zna u kom pravcu se kreće. Ja, sve je više lekara koji su ozbiljno zainteresovani tradicionalnu medicinu i za ispitivanje nekih tradicionalnih lekova, implementiranje tradicionalnih lekova, posebno kada se radi o tim bolestima koje su nastale kao produkt savremenog načina života, koje su hronične, gde mi ublažavamo simptome, a zapravo treba da promenimo čitav životni stil da bi došlo do neke promene i tu biljke zapravo mogu mnogo da pomognu. I prvenstveno to u tom smislu da ostanemo zdravi, dakle da ih koristimo preventivno. Tako da... Koje ti biljke koristiš preventivno i kreni, molim te, od dragoljuba? Od dragoljuba, koji je njegov efekat? Dragoljub je Meksikanac. Dakle, biljka je meksička. Ti nazvao dragoljub? Ne, zove se tropoleo maes, na latinskom, na srpskom dragoljub. Ima divne, tako, kako može da te zezne u životu dragoljub? Znači, nikako može da ga jedeš slobodno. On spada iz te porodice krstašica kao kupus, kao ren. Ima taj ljutkast ukus neki, podsjeća malo na ren. Ali izuzetno je lepa salata. I on spada, listovi se koriste za salatu, ali ima i divne narandžaste ili žute cvetove koji su jestivo cveće i onda kad odete neki fancy restoran sa fine diningom, onda ćete možda videti dragoljuba kako vam se smeška iz tanjira. I moj prijatelj Vanja Puškar, koji je Michelinov favorit u Srbiji, on pravi pesto dragoljuba koji je strava. Ali dragoljub, recimo, deluje fantastično na pušača jer čisti disane organe i pomaže nam da naša pluća normalno funkcionišu. Zanimljivo je, deluje jako dobro na potenciju, muška je biljka dragoljub. Ali je, recimo, zanimljivo da kada jedete dragoljub, povećava se vaša osjetljivost ka alkoholu, dakle, brže možete da se napijete. Nemojte da cirkate kad jedete. Znači, ne petkom dragoljub, ne petkom i subotom. Nije, dragoljub je za ponedeljak i utorak. Šalim se, ovo je naravno malo, ali ovo je sve tačno, ali ja zapravo koristim, ja prvo svako jutro kuvam sebi čaj i menjam biljke koje koristim. Jutro sam kuvao čaj od vranilove trave, to je rođaka majčine dušice, koja ima vrlo sličan ukus, divlji origano, i onda deluje odlično na organe za varenje, na organe za mokranje, na organe za disanje, i zapravo to je jedna dobra prevencija da se ne zarazite u prelaznim periodima kada su prehlade i nazebi česti. Ja jako volim lekovite gljive i menjam ih stalno. Završio sam pre mesec dana sa reišijem, sada pijem kordiceps. Kordiceps je jedna fantastična gljiva koja raste iz tela mrtvih insekata. I kordiceps se prvenstveno gaji na, odnosno uspeva na Nepalu, Butanu, Tibetu, ali ima srpska verzija, kordiceps militaris, koji je pronađen u Sićevačkoj klisuri i ovde se gaji, uspeli su da nađu način kako ga gaje, ali on direktno stimuliše vašu energiju. To je ona, kako bih rekao, jutarnja stvar, da umesto kafe imate boost energije, da se osjećate bolje, da budete onako spremni brže za početak dana nego što biste bili ovako. Jako preporučuje se svima koji pokušavaju da postanu roditelji i za muškarce i za žene, jer utiče na plodnost, recimo. Koliko dugo treba da ga piješ da bi osetio efekat? Da, ja ga sad trenutno koristim tinkturu kordicepsa, ali ja ih pijem dok ih ne popijem, dakle to od mesec dana, i onda prelazim na drugu gljivu, uvek imam neku drugu. Pa sledeća, lavlja griva je recimo jako zanimljiva, Hericium erinaceus. Ona je strogo zaštićena vrsta, lion mane se zove na engleskom. Izgleda tako kao lavlja griva u prirodi, raste na drvetu,
ali ovaj, meni više u stvari liči neki škembić ili na neki karfiol mozak, ali ovaj, to gljiva za koju je utvrđeno da deluje vrlo blagotvorno na naše nerve i mislila se da ništa ne može da radi to što radi lavlja griva, ona zapravo pomaže ljudima koji imaju multiplu sklerozu, koji su, imaju degenerativna oštećenja nerava, poboljšava pamćenje i za ovaj, sve nas koji teže učimo. Sada to stvarno primećujem. Koliko si ti godina mlađa od mene? Mnogo? 30, ja mislim. Šalim se. Rekao si 30 godina se baviš biljkama. Od 13. Da, da, ovaj, ja imam 29. Ti si, da, ja imam ovaj, 42 godine i primetio sam recimo da kada sam počeo sa 13 godina da se bavim biljkama, da mi je mnogo bilo, prvo čitao sam dobru početnu knjigu Jovana Tucakova i onda vas on nauči, morate da ima mnogo sinonima na srpskom, ali treba znate latinski zato što onda znate o koje biljci pričate. Svi pričaju sad, možda misle na nešto drugo, ali kad ti čitaš nešto, ako znaš latinski, onda znaš na koju biljku se misli. I onda je to tako meni odmah bilo. Kako učiš, učiš latinski i sad kako godine odmiču, sve mi je, toliko mi je teže i teže da učim nova imena. Ovo što sam učio pre je nekako drugačije, ali se vežbam. Trudim se baš i onda zato ovaj lavlja griva da malo, jel taj proces ovaj, usporimo, ali moram da kažem i da je posebno kada dođete u izvesne godine, kada učenje postane, postaje vam sve teže, da tek tad treba da se trudite, da učite i da vežbate. Da se održava. Da se održavate i da vežbate prosto svoju bistrinu. Možda ne morate ovaj, isto količine, ali da se trudite da svakodnevno imate neku mikro vežbicu, da neke stvari memorišete, da bi vaš nervni sistem ostao u radnoj temperaturi. Znaš šta su dobre stvari, recimo, za, baš za mozak, da se ostane, to sam pročitao, ja mislim, pre par godina, vezano za stojni tenis, na primjer. Da ti radi obe, da ti rade obe strane i da je to sport koji mozak najviše voli. Zbog te koordinacije i svega. Da. Ali to je neka sad druga tema. Ima logike vrlo. Da, ne, da. Jasno je, da. Jer nešto je bilo pitanje kao kao koji sport mislite da je najbolji za mozak i ono, nas 90 bi reklo šah, ako ubrajamo šah u sport, u tom smislu, ali kao to stojni tenis ispostavio kao jedna dobra stvar. Koji je put, to je ono što mi nije jasno, koji je put za nekoga koji sad sluša ovo, okay, i hoće da krene da koristi više biljke? Da li sad će otići pravo u neku zdravu hranu i pored onih svih noblica i svega onoga što se prodaje u zdravoj hrani, ovaj, kupiti neke biljke, gde nabaviti ako neko želi da pravi svoje, znači da gaji pa da suši, kako izgleda taj proces, znači koje su te neke varijante da neko može da krene da menja svoj život? Da, jako je ovaj, nije jednostavno, zato što postoji mnogo loših proizvode, loših biljaka i to mene jako boli, pošto onda neko u svu dobru volju i želju da promeni svoj život i učini nešto za svoje zdravlje i bude istran i onda kupi neko seno koje se zove, ne znam, maslač, nema nikakav efekat i onda se razočara, kao, pa jel šta je sad ovo, ništa ne dobro. To je veliki problem i taj problem mora da se reši sistemski, ne mora, ali ja hoću da ga rešim i to sam preuzeo na sebe ove godine, da ja lično kao Momčilo Antonijević da okupim jednu grupu ljudi koji se odgovorno bave ovim poslom i da na neki način napravimo neku vrstu, nekad se to zvala zadruga, udruženja. Znaš, nešto da mi sad znamo, međusobno ja ne verujem ni u tu vrstu konkurencije kao ja ću tebe da ne. Znači ti imaš podcast, ja imam sve, ajde mi kad zajedno to pravimo, samo će više ljudi znati šta je to i kako to treba da izgleda. To mi smo toliko mikronivou da je to jasno. Samo treba da se udružimo u ovom trenutku. I onda nekako moja ideja je bila da se sakupimo mi i sakupljači i proizvođači koji rade to odgovorno, pošteno, da se nekako organizujemo i da ili stvorimo neki trademark ili napravimo neku vrstu tržišta gde ćemo to, kad neko tu kupi, da ja svojim imenom i prezimenom i poverenjem koje ljudi imaju u mene, a to je najvažnije i najdragocenije što imam u životu, zato me ova krađa identiteta i nervira, da ja tim svojim imenom garantujem da je to dobro. I onda ove godine to sve će da prođe kroz moje ruke. Bukvalno sam išao, pre neki dan sam moj drug Dejan Popović i ja skinuli listi cvetove vranilove trave koje sam jutro spio sa 120 kila vranilove trave. Ne znam, to je recimo ova prostorija u kojoj mi sedimo. Toliko
ručno. Sad ne mora to sve baš tako ručno, ali tako ćemo mi sad da počnemo ručno. I ovo je, i hoću da se izborim za to da ljudi imaju gde da kupe nešto dobro i kvalitetno i potpuno sam siguran da su ljudi spremni da plate da bi dobili nešto dobro, a posebno ukoliko znaju da će deo tog novca stvarno ići onim proizvođačima i sakupljačima, da neće to biti moj ili bilo čiji drugi profit, već da će stvarno se preliti negde i na te ljude. To je misija i tako deluje utopistički, ali Boga mi će biti, trudimo se i radimo. Naravno, ljudi koji žele da uče o lekovitim biljkama, najviše volim da sami odete da uberete biljke u prirodi, a ukoliko to želite, ova moja škola biljarnica je stvarno... Gde se ono održava? Koliko traje? Ovako, traje 2 meseca i održava se online varijanti i održava se u uživo varijanti. Jako se to pokazalo kao korisno, dešava se u Beogradu, u jednoj predivnoj bašti, ima, postoji Nova Iskra, oni imaju gradski medonosni vrt i tako jednu baštu koja je super. I onda se mi tu nalazimo utorkom ili sredom, zavisi kako goje godine se odlučimo, i onda tu pričamo o tome i konkretno kako biljke deluju, kako se ne upotrebljavaju, kako se prave biljni protokoli, kako se prave melemi, kako se prave uljani macerati, šta sve trska ulja. A onda nedeljom idemo na izlete u prirodu, gde beremo te biljke, vidimo kako one stvarno izgledaju. Tako, vrlo je i konkretno. I što je jako važno, tu je meni tamo youtuberska karijera pomogla, ja to sve snimam i onda je jako korisno pošto je jedan dobar način komunikacije da ti ne moraš to da pamtiš, nego me slušaš šta ti pričam, nije da kao pišeš, jer ćeš da dobiješ taj snimak i onda ćeš moći se vraćaš koliko god hoćeš puta za sve što ti bude interesantno i onda su ta predavanja takva da zapravo ljudi učestvuju u njima, što je jako važno. I nekako meni je uvek posebno, sad će više od 300 ljudi je prošlo kroz to i vrlo je zanimljivo, vrlo su različitih godina, vrlo su različitih interesovanja, sa vrlo različitim motivima dolaze tu, ali ono što meni je posebno drago je da nekako nepodeljeno svi kažu više smo, ovo je bolje nego što smo očekivali. Tako da je to možda malo mi na marketingu da poradimo, ali nekako mi je drago da se ljudi ne osjećaju prevareno, već da su zaista dobili pravu vrstu znanja i da možda nisu ni znali šta sve može sa biljkama. I nekako stvara se već sad i ozbiljna zajednica ljudi koji su prošli tu školu, koji se međusobno, ja uvek organizujem žurku na kraju, gde kuvamo sa Dragoljubom. Sam izdao i Divlji kuvar, to je super jedna knjiga, ja volim, obožavam da kuvam. I onda knjiga je o upotrebi divljeg lekovitog samoniklog mirisnog bilja u kuhinji. Gde može da se nađe knjiga? Sad rasprodajemo prvi tiraž. Da, može se nađe u svim knjižarama ili može da se nađe na sajtu Harmonija.rs, to je moj izdavač. Kod Harmoni si super. Jeste, jako su dobri i jako su dobri izdavači. Pošto sam upoznao kako izgleda tržište u Srbiji, prvu knjigu mi je izdala izdavačka kuća Komšija, oni su fantastični, ali recimo u Srbiji to mi je bilo fascinantno. Ja sam novinar koji se bavio tim poslom 15 godina i urednik novina i sad ti ponudiš to nekom velikom izdavaču svoju knjigu i oni kažu, a ne, mi ne izdajemo prve knjige. Nekako, ne razumem. Pa nekako, moraš da izdaš jednu, dve, pa onda mi. I kažemo, kako bi Sally Rooney, ona najpoznatija trenutno žena, pisac, romana, spisateljica, došla uopšte, ona je tvojih godina. Kako bi ona izdala 4 knjige do sad da se izdaju u Irskoj samo 1 knjige? Kako, prosto ne znaju da rade svoj posao, ali dobro. Ja, ovi ja moji su super. Objavio 2, tako da znam šta je, koji su to pregovori, to je ludilo. Da, ljudi, i nekako tu energiju da sam, da uložiš u nešto drugo, dobiti se, ljudi misle kao da neke pare. Ti si isplatilo 15 puta više, znam kako bi mogla moja energija da bude usmerena. Ali knjiga i pisana reč je divna stvar. Da. I onda na toj žurci zaista se nekako uvek stvori neka super energija i ljudi nastavljaju posle toga da se druže. Prošle godine sam organizovao i na Tari sam vodio ljude na 3 dana. To je onako trodnevno gde sam i kuvao za 30 ljudi. To je bila posebna izazov, ali bilo je super. I onda idemo konstantno svaki dan pre popodne, beru se biljke i tako, to ćemo da radimo i ove godine, sad ću to organizovati jednodnevno. Jako mi je zanimljivo recimo da prošla godina sam imao nekoliko upita i to ću ozbiljno da se posvetim za organizaciju team buildinga
i to specijalno za ono IT industriju i za te ljude koji se zapravo prikovani za sto i za sedenje, koji žele da odu u prirodu i da ono imaju... Pa njima je to baš tim building. Njima je to baš potrebno, zapravo nije ništa nelogično, znači šta sam se tudi nešto toliko iznenadio, ali mi je bilo interesantno da je od njih došla inicijativa, tako da ćemo se truditi da biljke približimo modernom čoveku i da ih naučimo kako se u prirodi ponaša i kako se prema prirodi ponaša, tako da kako se ponaša prema ljudima koji se bave tim i beru te tu mučenu majčinu, nije mučenu, nego tu mikromajčinu dušicu, skidaju cvet sa divizme. Ja kad bi ljudima objasnio koliko trebam 7 kilograma svežeg cveta divizme da biste dobili 1 kilogram suvog. To je zapremenski količina, to je džakovi su ogromni. Sad vi to da skinete, da uberete, prema tome morate da imate poštovanje prema tom čoveku koji je to radio. Pošto je to zaista jedan, ko ništa beru, znaš zašto je šafran najskuplji začin na svetu. Poberi ti toliko tih onih tučaka, sedi pa se savi leđa, pa ne znam, 2000 komada za 1 gram. To je zaista onako enormno teško i radi se sve ručno i mora da postoji neko poštovanje prema tome. Tako da. Da, hvala ti što si podelio zapravo sad informacije i nekako mene i nadam se ljude koji su slušali uveo u ceo taj svet. Ali ovo je samo onako si nam pokazao vrata, pokazao nešto što postoji. Siguran sam da ima još mnogo toga što smo mogli da pričamo ti i ja. Nadam se da ćeš nam doći opet i da ćemo razgovarati upravo o toj nekoj upotrebi. Na koji način možda neke loše stvari radimo, koja je neka loša praksa, a da nismo ni svesni, znaš. Da. Kaži mi, gde ljudi mogu najbolje da te kontaktiraju? Najbolje da mi ljudi pišu na mojim društvenim mrežama. Za sad mi je to tako najlakše. Moj YouTube kanal se zove Snaga Bilja. Na Instagramu sam Momčilo Antonijević, jer je nekako sam želeo da to bude nešto ličniji pristup. Mogu da mi pišu tu, tako da trudim se da nalazim se na Facebooku mogu da mi pišu i na antonijevićmomčilo@gmail.com. Trudim se da odgovaram na zaista na sve mailove i sva pitanja koja dobijem, što postaje sve teže, moram da kažem. I moram da se izvinim ljudima. Ja se stvarno trudim, ali ako na dnevnom nivou imate 50 pitanja, to nekad malo morate da sačekate, ali to bukvalno zahteva radno vreme, malte ne jedno. Ali da ne zvuči da se žalim, vrlo rado sam tu zbog toga. Ja hoću tebi da se zahvalim na pozivu i da ti se zahvalim na tome što sve više ima emisija kao što je tvoja, ima više ljudi kao što si ti i kao što sam ja, koji na, po mom mišljenju, pravi način pristupaju različitim stvarima i rade to ozbiljno i rade to pošteno. Pa znaš kako je, cijela ova ideja zapravo je nastala kao neki pandam tim nekim medijima u kojima, nažalost, imaš ograničeno vreme zbog njihovog prosto načina funkcionisanja i meni su lično falile prilike da pričam. Znaš, rekao si u jednom trenutku koliko je važno da se okružimo pravim ljudima i baš skoro me neko pitao kao da uporedim život u Srbiji i u Americi i kaže kao da li može lepo da se živi u Srbiji. Znači, meni je prva onako dominantna misao bila može, ali ja živim u jednom potpuno drugačijem okruženju gde ja svakog dana imam priliku da upoznam neko kao što si ti, koji je ekstremno zanimljiv, koji ima korisne informacije. Ali ti si to okruženje stvorio. Jeste, to je istina, ali hoću ti kažem... Može svako to, hipotetički, možda ne mora da vodi podcast, ali možeš da se okružiš i da biraš da se okružuješ ljudima koji imaju šta da kažu. To je velikim delom stvar našeg izbora. Da. Mnoge druge stvari nisu stvar našeg izbora, ali ova jeste. Jeste kad shvatiš da jeste, tako znaš, je. To je ključ. To je ključ. Hvala ti puno. Hvala tebi. Zaista se radujem da ponovo sednemo i da pričamo. Ovo je bilo fantastično. Ti si ekstremno zanimljiv. O, hvala. Ekstremno. Hvala, najlepše. Hvala svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način jesu PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima koji to redovno činite. I treći najbolji način jeste da iskoristite popust 10% uz kod Kosogor kod našeg sponzora koji se nalazi u opisu. Nadam se da ste uživali i vidimo se sledeći put.
Thank you.